Nedavno je jedan beogradski dnevnik obavestio javnost o tome da klan Veljka Belivuka deluje iako je on u zatvoru. Da ne dozvoljava primat na određenim segmentima njegovog delovanja, da se i dalje ti ljudi međusobno obračunavaju i da taj klan i te kako funkcioniše u tom kriminalnom miljeu, a sve u cilju zaštite onoga što je imao dok su bili na slobodi, pre nego što ih je ova vlast uhapsila, ova vlast trpala u zatvor, ova vlast izvela pred sud, i u skladu i u koordinirano sa odbranom koju vrše njegovi advokati. I mi sada ponovo imamo priliku da vidimo delove te odbrane i u Skupštini Republike Srbije, nažalost. Nažalost, od onoga koji poziva na to da predsednikovi brat i sin završe kao Gadafi, silovani i ubijeni u šahtu, i koji se toga ne odriče, nego nam objašnjava šta je hteo da kaže time, i da je zapravo hteo jednu plemenitu misao da iznese, a ne nešto loše. Dakle, čujemo stvari koje bi trebalo da budu podrška onome što je odbrana koju je osmislio njegov Belivukov advokatski tim. Da za sve ono što je radio, kaže da nije radio, a da za ono što nije radio, kaže da je radio, ne bi li time uplašio valjda predsednika Vučića koji će zbog toga ne znam šta, ili nekog iz Srpske napredne stranke ili tako dalje, da zaustavi. Ima da odgovaraju i oni, a dokle će klupko da se odmota, to ćemo tek da vidimo. Da, ne do mene. Vi vreme, ste ga kolega ulogu, Jovanov. Vi ste ga, izvinite, samo da završim, pa ne mogu da se... Pogledajte. Kolega Milivojeviću, da bismo ispoštovali ovaj tajming, budite ljubazni, saslušajte svog kolega. Ja razumem nervozu, jer kad se kaže odmotavanje klupka, zna se u kom će pravcu, evo vidite to klupko da ide. A to znači da će i oni koji su bili njegova podrška, podrška njegovoj odbrani u jednom trenutku biti raskrinkani, a gde ćete vi biti u tom koordinatnom sistemu, dobro se zabrinite. I najzad, naš bezbednostni sistem su načinjali oni koji su u vreme bombardovanja postavljali lokatore. Hvala kolega.